Sjetit ću se, me tako jedan po jedan mi dođe na pamet. Pa, kako sam smišljio? Te naš koliko upade na pamet? Ili... Hm? Ja. Koja je tvoja pesma? Ona sedma po redu. Pa čur, koju voliš najviše? Koju ja volim da slušam? Ti, ne, da pevam. Da pevam? Pa nemam sad neku nešto omiljenu pesmu, volim. Pa recimo. Nema me. To volim. Ja tako dugo nisam. Aj pa. Meni dosadno sve to nisko. Ajde, da... Evo, nema mać, ajde. Ajde, nema me. Ajde, nema me da pevam. Nema me. Ajde, Jackson. Ja tako bit, dugo nisam živ. Ne može biti tu. Srce i duša venu mi. I uvek suze krenu mi. Nema me. Znam ja dobro da sam kriv. I evo molim zadnji put, samo još minut ostani, samo oči da ti gledam i da priznam sve, ne odlazi jer ja nemam život bez tebe. I u lice pljuni mene, ali jedno znaj, samo ne govori da je kraj. I u lice pljudni mene, ali jedno znaj, samo ne govori da je kraj. Ajde, neko dadjela. I ajde dadjela. Ejo, znaš ono, ne spominu.